Svečanom sednicom Skupštine Udruženje penzionera opštine Svrljig danas je obeležilo svoj dan. U referatu o aktivnostima između dva praznika Milenko Petrović, predsednik Udruženja, osvrnuo se na planske zadatke iz programa rada, a posebno na aktivnosti vezane za poboljšanje materijalno-socijalnog položaja članstva, snabdevačkom aktivnošću, izletima, susretima penzionera, kulturnim i sportskim manifestacijama. 26. avgust je dan našeg udruženja i svake godine mi kroz određene manifestacije taj dan obeležavamo. Danas ćemo sumirati praktično jednogodišnji te naše aktivnosti i družiti se da bismo ovaj dan učinili svečaniji. Naši članovi su uglavnom svi tu, što se tiče članova Skupštine, upravnog odbora i nadzornog odbora, kao i naši aktivisti. Očekujem da posle današnjeg dana sve ono što nam prestoji za sledeću godinu, da tako kažem, sigurno ćemo to i možda i više aktivirati, možda i više manifestacija održati, mada i sada smo imali skoro popunjen celokupni program našeg rada koje je Skupština 15. aprila usvojila. Zahvalan sam svim našim članovima, svim našim ljudima na podršci, na aktivnosti, na razumevanju i želim im ovaj dan i sledeći i sve sledeće da provedu u zdravlju i da im bude što bolje. Za kvalitetniji život oko 5000 penzionera naše opštine neophodni su česti kontakti i neposredni razgovori sa članstvom u mesnim organizacijama penzionera, kao i saradnja sa lokalnom samoupravom, udruženjima i Savezom penzionera Srbije. Nakon sednice nastavljeno je druženje penzionera u Svrljiški Belmuž i partiju šaha.